Evo ga opet. Sad ga znam. Dođi van. Lijevo, Mika, ti lijevo. To! Makni mi se iz kadra. Ovo je jebeno. Baš dobro. Idem ja van, neću bok. Dosti. Mahni mala! No! Evo, skačili smo se! I nemamo veslu! Glovo, gej. Ej, to je to kad ti... Opet bi bilo brbo! Opet bi bilo brbo, to nemaš vjerovati. No dobro, ovaj put je ono. Najbolje da se to skači da košli 3 metri. Ko u film. Tako je nama bilo u subotu. Čekaj, kamo oni pokušavaju, kaj radi? Ne znam, trening imaju. A ima tamo nešto za utika. Prijem da se trebaju negdje zakačiti, ono, sam je onaj neki jež. Mačku. Opet ćemo se uskačiti, jebaš mi Boga, Čapaj se za stijenu. A? Čapaj se za stijenu. Daj bi bilo da si bili s nama na Dobri prošli vikend. Šuti Sale, evo se snima. Aha. A nema veze.